Decenijama vredno radi. Saša Popović važe za jednog od najuspešnijih ljudi na domaćoj javnoj sceni, a prvi put je progovorio o svom bogatstvu i svemu što posjeduje. Popović je deo novca koji dobio od prodaje svoje producentske kuće Grand uložio u građevinski biznis, u čemu je i sam pričao. U kompleksu luksuznih stanova na Bešanijskoj kosi koje prodaje nalaze se i kvadrati za njegovu decu, ćerku Aleksandru i sina njegove supruge Suzane Jovanović, kojeg je prihvatio kao svog. Kada smo Brenna i ja prodali Grand, razmišljali smo gde da uložimo novac. Nisam želeo da te pare iznosim u inostranstvo. Pojavio se plac baš preko puta moje kuće sa mojim dobrim prijateljem Ostojem, napravio sam firmu i krenuli smo sa gradnjom. Zadovoljan sam kako sve teče, priznaje Saša u ispovesti za Blici, dodaje da je njegova i Suzanina želja bila da dece za novu godinu poklone stanove. Suzana je u kući sa mnom. Ćerki i sinu smo kupili stanove, lokale i garažno mesto i obezbedili smo ih. Važno nam je da budemo blizu. Pošto sam penzioner, da me neko obilazi po stare dane, a i mi da budemo blizu njih, da će Bog i unuci da dođu. Opremili smo im stanove, to im je najljepši novogodišnji poklon. Zaista su skromni, nisu ni ovo tražili, to je bila Suzanina i moja želja. Osim nekretnina, Popović u svom vlasništvu ima i vozni park. Volim automobila, ne volim time da se hvalim. Šta mi je ostalo još 15 godina života da vozim još malo? Neki kažu da imam još dva leasinga i gotov sam.